Sram te bilo, iskoristila si me i Janjuš dobio korpu od Aneli zbog odnosa sa Majom, Ahmićeva rešila da stavi tačku na sve. Marko Janjušević Janjuš prišao je Aneli Ahmić, koja ga je oterala odmah od sebe zbog smeškanja sa Majom Marinković. Što si juče seo na garnituru? Prija ti, prija da se smeškaš sa Majom. Ja sa tobom ne želim komunikaciju, rekla je Aneli. Jel si najozbiljnija, upitao je Janjuš. Najozbiljnija. Neću se kajati, digla sam se juče i rekla, rekla je Aneli. Folirala si sve ovo znači. Nemoguće je da ni iz čega bude ovo, rekao je Janjuš. Ja sam ti rekla da pređeš na drugu garnituru, a pošto nećeš, odjebi od mene, rekla je Aneli. Sram te bilo bre, iskoristila si me tu, rekao je Janjuš.